Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo izraze sa razlomcima. Imamo 1 minus 4 devetine u zagradi, pošto znamo da zagrada ima prednost, prvo ćemo ovo računati. 1 mogu da zapišem kao 9 devetina, s obzirom da imam kod drugog razlomka 9 u imeniocu, pa imamo podeljeno. Takođe i ova zagrada ima prednost u odnosu na ovo podeljeno. Tako da ćemo ovde proširiti sa 2. 2 puta 2 je 4 šestina, pa plus 5 šestina daje jednako. 9 minus 4 je 5, pa imamo 5 devetina, podeljeno sa 4 i 5 je 9, pa kroz 6. Deljenje razlomka, prvi prepišemo, stavimo puta, drugi okrenemo. Da li možemo nešto unakrsno da skratimo? 6 i 9 možemo sa 3, ovde 2, ovde ostane 3, 5 puta 2 je 10, 3 puta 9 je 27, pa je ovo naš konačni rezultat. Idemo na drugi primer. Dakle, ovo je kao i malo pre, ova prva zagrada. Zapisujemo kao 9 devetina minus 4 devetine. Dakle, zagrada uvek ima prednost. Sad imamo podeljeno, pa imamo plus. Podeljeno ima prednost, pa zato prepisujemo sve ovo. Kod prvog primjera je bilo ovo u okviru zagrade, pa je imalo prednost, a sada pošto zagrada ne postoji, deljenje je to koje ima prednost. Dakle, 5 devetina, stavit ću odmah puta, a ove ću okrenuti 3 kroz 2, pa plus 5 kroz 6, daje jednako 3 i 9 možemo sa 3. Ostalo mi je 5 puta 1 je 5, kroz 3 puta 2 je 6, plus 5 šestina, a to je jednako, imamo isti imenioce, 6 prepisujemo, 5 plus 5 je 10, odnosno, ovdje imamo jedno celo, pošto je 1 puta 6, 6 do 10 nam fali još 4, s tim što ovo može da se podeli i sa 2, i to će biti jedno celo i 2 trećine. Idemo na treći primer, sada nemamo uopšte zagrade, tako da će prednost imati podeljeno. 1 minus 4 devetine prepisujem, stavljam puta 3 polovine i plus 5 šestine. Dakle, 1 minus 3 i 9 će se skratiti sa 3, dakle ovde ostane 3, 4 i 2 se skrati sa 2, gore ostane 2, 2 puta 1 2, 3 puta 1 3, pa plus 5 šestina daje jednako. 1 mogu zapisati kao, u stvari s obzirom da imamo 6, ovo ću proširiti sa 2, a ovo sa 6. Pa imamo 6 šestina minus 4 šestina plus 5 šestina. 6 minus 4 je 2 plus 5 je 7, dakle dobili smo 7 šestina. I to je u stvari jedno celo, pošto se 6 u 7 sadrži jedan put i 1 puta 6 je 6, do 7 mi fali još 1. Dakle, videli ste da su to sve isti brojevi, samo što vidite kada imate zagrade, odmah se drugačije računa. Dakle, ono što treba da zapamtimo kod ovih izraza jeste da uvek prvo rešavamo u okviru zagrade, zatim radimo puta i podeljeno i tek na treći put. Tek treći korak, sabiranje i oduzimanje. Naravno, u onom redosledu po kom se nalaze u izrazu. To je sve za ovaj video. Pozdrav!